U srpskom fudbalu često nije sve onako kao što izgleda. Pa tako ni ova epizoda podcasta 2x45. Na ovom mjestu gdje ja sedim trebalo je da bude Slavko Perović, sportski direktor Kragujevačkog Radničkog. Međutim, on je otkazao gostovanje u ovoj emisiji i donekle, ali samo donekle možemo da ga razumemo, jer posle poraza od IMT-a u prethodnom kolu došlo do previranja u klubu. Sam Perović razmišlja o ostavci ili ju je ponudio ostatku upravnog odbora, tako da sa te strane možemo da ga opravdamo, ali opet s druge strane znao je da postoji mogućnost poraza i onda možda malo i, neću da kažem neprofesionalan gest, ali mogao je i sa javnosti da podeli svoja osjećanja. Svakako ga u nekoj od narednih epizoda očekujemo da nam pojasni šta je sve radio u Kragujevcu. A evo, Darjane, tebe da pitam, da li te je ova loša forma Radničkog iznenadila ili ne? Loša forma možda i nije, jer negde se očekivalo da psihološki malo potonu posle Evrope ili drugog neuspešnog pokušaja da se domognu ili da naprave iskorak u Evropi, ali sve ostalo me je iznenadilo. Ajde, neću da kažem da me odlazak Feđe Dudića je iznenadio, ali ovo poslednje prilično i totalno mi je nejasno, neću da kažem nepromišljeno, ali sve je to sastavni deo fudbala i sastavni deo života jednog kluba kao što je Radnički iz Kragujevca. Imali su uspon 2-3 godine, možda je došlo vreme da dođe do nekog blagog pada. Nisam pričao sa Slavkom, čuo sam da razmišlja o ostavci, da je psihički i fizički iscrpljen, da nije imao odmor, da mu je mnogo toga došlo preko glave. Opet, za mene neshvatljivo, niti je Radnički iz Kragujevca, ne znam, Bodo Glimt, Kopenhagen, pa i Crvena zvezda da svake godine igra Evropu i da se sad fatalistički shvata to što nisu ušli u Evropu i što imaju 2 boda, ako se ne varam, posle 5-6 kola. Druga stvar, oni imaju 6 ili 7 bodova manje od Železničara, 9 od Vojvodine ili možda sam pogrešio za neki bod, dakle dovoljno vremena da isprave sve. Istina je i to, ja mislim, problem druge vrste tamo, da su igrači malo zasićeni Kragujevca. Znamo, pričali smo o tome i u prethodnim epizodama, svaki igrač na ovom svetu misli da vredi više i negde oni razmišljaju da su prevazišli Kragujevac, da je vreme da idu dalje, da su pokušali da uđu u Evropu, to im se sad vratilo. Nisam gledao ovu poslednju utakmicu, onako čuo sam da su imali i više šanse. 29 udaraca. 29, pa eto, kakvi su to udarci? Dobro, desi se takva situacija i ovaj Brač je branio utakmicu života, jedna od najboljih utakmica od kada... Pogledao sam highlights-a, samo highlights-a, tako da na osnovu njih ne mogu da kažem da je baš njegova utakmica života. Pa dobro. Ali mi ajde ne gledamo tu Sofu kao neki veliki parametar, ali dobiti 10 bilo gde kao ocenu za učinjeno, ipak to nešto govori. A dobio je 10. Mislim, ništa protiv Braća, ali sve protiv Sofe. Ne gledamo isto ljudi i kompjuter. Tako je, ali baš na Radnički, na raskrsnici, ne bih voleo stvarno na kraju, imali smo naš odnos i uspone i padove, onako pričamo dosta prijateljski, Slavko i ja, kao i neki ljudi iz redakcije, nebitno. Ne bih voleo da ode i ne znam što je to shvatio fatalistički, bože moj, dešavaju se takvi padovi. Realno, bude li on otišao kao ta druga karika, ne znam, generalni direktor da li razmišlja o ostavci, može klub da se nađe na vetrometini, pa čak i da dođe u situaciju, što naravno ne bih volao, da se bore za opstanak. Eto, iz jedne idilične situacije koja ih je pratila, ne znam, 2 godine ili godinu dana, pa imali su i blage krize i prethodnih godina, ali eto, pa dali Zvezdi 4 gola, igrali taj ultraofanzivni fudbal, došli su u situaciju da onako budu u ozbiljnom problemu. Da li je tu Slavko sa svojim saradnicima pogrešio što je doveo Aleksandra Lukovića za trenera? Da li bi ti to tako protumačio? Pa, mnogo je kratko Luković tu sad da bismo neke zaključke donosili u tom smislu. Mislim, pričali smo kad je otišao Feđa Dudić da je to jedan jako delikatan trenutak kada Radnički mora pažljivo da izabere trenera koji će da li da nastavi filozofiju Feđe Dudića da Radnički igra na taj isti način ili možda da promeni sve kompletno, ali onda moraš da menjaš i ekipu, jer je ova koncipirana tako da igra fudbal koji je Feđa traži. Mislim, Lukoviću nedostaje taj posao u seniorskom fudbalu i nema taj trenersku klubsku karijeru iza sebe, što je onako jeste stavilo jedan znak pitanja iznad njega kada je dolazio u Radnički, ali Radnički je protiv IMT-a
pričamo sad, imao igru, imao je mnogo šuteva, nije imao sreće možda, čak čini mi se da li nisi siguran da li imao i stativu na 0-0, mislim da jeste. Mehan Ćosić. Drugi gol koji su primili onako nadrealan, potpuno, gde Stojković ne gleda šta mu se dešava iza leđa. Dosta tu nekih nesrećnih okolnosti, ali to je ono, takve stvari se u fudbalu dešavaju, ono što se kaže kad kola krenu nizbrdo, jako ih je teško zaustaviti. Znači sve je ovo po meni posledica tog ispadanja iz Evrope, gde je ekipa psihološki uzdrmana, gde je došlo do promene trenera, sve to ostavlja onako utisak, ali Radnički ne igra toliko loše koliko bi se to možda moglo zaključiti po tabeli. Oni su i protiv Javora gubili su 2-0 poluvreme, brzo su došli do 2-2, imali dosta šansi da dobiju tu utakmicu. Onako, baš ih neće u ovom momentu. Ali to je ono, klasična psihologija kad se uvuče kriza, mentalna kriza, kad uhvati ekipu i jako je teško iz nje izaći. Ne mislim da je, koliko god smo mi sad danas ljuti na Slavka Perovića što nije došao u podcast, ljuti smo, naravno, šalim se. Ne vidim da bi to bilo šta dobro donelo Radničkom. Oni, Igor Konatar i Feđa Dudić, oni su digli taj Radnički do nekih visina na kojima taj klub nikad nije bio. I sad zbog jednog razočaranja koje je razumljivo, sve je u redu, ali sad povlačiti takve poteze, tog nekog crnog ugla gledati na sve to što se dešava, mislim da bi bilo velika greška da ode. Ja stvarno mislim, nadam se da će ljudi u Kragujevcu ga, ajde tako da kažem, nagovoriti da ostane u tom klubu, pa sad da li treba neke druge možda poteze povlačiti, ja stvarno ne znam, mislim ne vidim šta bi moglo u ovom momentu sad promeniti pola ekipe, nema toliko ni vremena, vjerojatno ni sredstava, ali nemam pojma, ali okej, kriza jeste, neki šok efekt treba da se uradi, ali ne mislim da bi odlazak Slavka Perovića bilo šta dobro doneo u tom klubu, naprotiv, mislim da bi, isto što kaže i Darijan, mislim da bi to moglo da uvuče Radnički u neku spiralu gde bi mogao vrlo lako da se nađe baš u donjem delu tabele, jer nije... Pa i sad je pretpostavljeno. Da, dobro, ali kao ovo je sad nešto trenutna situacija, kao što pričam, ali Radnički nije mnogo vremena prošlo kad je on bio tamo, kad se borio za opstanak i tako dalje. 3 godine su, 4, da. Mislim da je 5 godina u klubu, sad je baš... Ne, za opstanak kad su se borili sa... Lalatović u play-offu. Play-outu, pardon. To je pre 3 ili 4 sezone. Tako je. Tako da mislim da bi u gradu, u Kragujevcu ipak trebali malo, mislim sad ako oni imaju neki uticaj na Slavka Perovića, na ljude u klubu, da ipak malo se shvate neke stvari da... Klub je ne tako davno bio tamo dole, a sad je 2 godine u Evropi tamo gde nikad nije bio, tako da treba to poštovati. Nije to samo ni do jednog ili drugog kadra, nego jednostavno je postavio koliko god za prilike u ovdašnjem fudbalu čudno zvučala reč sistem, ali nešto se tamo radi po određenim principima i ta scout služba i sve to. I sad kad bi on otišao, nisam siguran da bi i ti momci koji rade i entuzijazam nastavili istim tempom. Jeste, ja znam, ali koliko je rekao ili koliko se poverio nekim ljudima iz redakcije, malo nije imao sreće, trebao da dovede jednog špica iz Škotske, nije se potrefilo. A vidi, to za špica je suštinski, evo sad se ispostavlja možda problem. Znači, ti nemaš u ekipi čoveka koji garantuje golove. Golgetera. Da. Bevis, Ben Hasin, to su krila, ofanzivci, ali nije onaj target man ili imao je ovaj momak Činedu, je tako bio, to je brat od ovog Astane. Proleće. Da, ali on se izgubio očigledno i nije taj kvalitet. On je momak koji je igrao u Bosanskoj ligi i to ne u klubovima višeg ranga, nego je igrao tamo, imao je dobar zalet. Krenuo je, mislim da je dao gol na debiju, pa još jedan i onda je tu bio presek. Ok, igrali su oni stvarno lepo i bez špica sa Vidosavljevićem, Mirčetićem, Ben Hasinom, lepo je to delovalo, ali kada je god bilo gori, kada su naišli na tvrdo, počev od Farskih ostrova, nailazili su na problem. Očigledno im je trebao jedna fizički jaka devetka da to razbije. Ali kad smo već kod Radničkog, meni je nepojmljivo, na primjer, da prodaš jednog od najboljih igrača, ajde da je cifra milionska, 1,5, 2 miliona, za 600.000 evra prodaš Vidosavljevića. Konkurentu praktično. Praktično konkurentu, možemo da kažemo. Jeste, Vojvodina je mnogo veći klub i istorijski, i sigurno su finansijski jači u ovom trenutku, ali si pokazao i prošli i pretprošle sezone da su ti oni konkurentni. Sada razumem ja da treba zatvoriti budžet i to sve, ali negde mislim da je Vidosavljević, ako je već morao da ode, zaslužio da ode u inostranstvo, na primjer u neku ligu
Lupić u Skandinavije, gde bi on stvarno mogao da napravi iskorak. On je onako dobar igrač. Iz ugla Vojvodine prilično dobar potez. Dobar potez i stvarno. Pa evo, možemo da nastavimo da se naslovimo na priču Vojvodina, ako smo apsolvirali Radnički ili ako imate još nešto da dodate, ali je Vojvodina počela ponovo da pobeđuje, mislim, u tom okršaju sa TSC-om, delovala sigurno. Jeste, možda je glupo reći, ali jedno od najprijatnijih železničara iz ovog dela prvenstva, Mozartbet Super lige, ne samo zbog rezultata, prilično lako pobeđuju, deluju sigurno, možda je sve idu kontinuiteta, oni nisu mnogo menjali tim, tačno je da im je otišao prvi štoper, ali su to nadoknadili ovim momkom iz Bugarske, dakle je došao, imaju prilično ofanzivno ozbiljan kadar. Ozbiljan kadar, na primjer video sam na klupi je bio Ibrahim Mustafa i Lazar Anđelović, dakle imaju tu mnogo opcija, čak i da nemaju, malo ih to sputava pravilo bonusa jer igrao je Sukačev ili Kokanović, mogu da budu nezgodni onako i najavili su, oni se neće složiti sa tim, ali najavili su nominaciju za 3. mesto. Eto, tako bih rekao. I to je za Vojvodinu posle svega što je... Iskorak bi bio... Iskorak i naravno mogu, deluje mi da mogu u 1 ili 2 utakmice da naprave problem i Crvenoj Zvezdi i Partizanu. Onako, ajde vidjet ćemo kako će se razvijati ta cela priča, jer nije prvi put, dešavalo se i pre 2-3 godine isto oni da krenu sa 5-6 pobjeda. Možda sam pogrešio sezonu, pa da uđu u kanal, ali možda i do kontinuiteta. Vidjet ćemo i kraj prelaznog roka šta će da donese. Moguće da će otići Njegoš Petrović, moguće da će otići Sičenđe. Bio bi to udarac svakako za Miroslava Tanjugu, ali ima ozbiljan kadar, to je 19 i imaju i dubinu. Pa dobro, imali su oni i prošle sezone onako dosta dobar, pogotovo taj napadački potencijal, ali nisu imali stabilnost u klubu. Tako da ovo sad što se dešava dolazi kao rezultat toga. Bio je Medojević tu, naš gost, i pričao je onako prilično ceni Miroslava Tanjugu, pričao je i u intervju koji je dao za Mozart na kraju prošle sezone i sada, da je nekako Tanjug uspeva da izvuče iz svih tih igrača koje Vojvodina ima onako najbolje i da to stvarno za sada izgleda jako dobro. Imali su dobro taj kiks protiv Javora, gde su 2 puta vodili pa nisu uspjeli da do kraju da dobiju utakmicu. Tako da su bili vrlo blizu da imaju maksimalan učinak u ovom dosadašnjem delu sezone, ali onako dobro izgledaju, stvarno stabilno, dobro. Pričali smo i neke ranije, kontroliš utakmicu od početka do kraja, da osim tog kiksa koji im se desio, tako da za sada prilično dobro. Obećavajuća sezona izgleda za Vojvodinu u ovom momentu. Žao mi je što nisu igrali onu utakmicu protiv Zvezda, baš bi mi to bio dobar pokazatelj gde je to Vojvodina u ovom momentu u odnosu na najjače, koliko to vrede sve ovi bodovi do sada što je osvojila, ali evo, rutinska pobjeda protiv TSC-a. Vida Savljević je otvorio utakmicu sjajno golom u prvom minutu i posle toga je sve išlo nekim sigurnim tokom. Pa TSC skoro da nije pretio, mislim, onako. Imao je posjed, koliko sam vidio, ali šansa... Nema zicar. Šansu iz kategorije, čak ne zicera, nego dobre šanse nisu napravili. TSC može i ozbiljna tema... Da bude Radnički. Može da bude Radnički, a možda je grubo ovo što ću reći, ali ako ovako nastave, ako ne pronađu tu igru i balans ili nazovite formu, mogli bi da se nađu u ozbiljnom problemu i da budu u borbi za opstanak. Vrlo nestabilno izgledaju, jednu utakmicu dobiju, mada i to ne sa nekom ubedljivom igrom, pa onda narednu utakmicu baš onako izgledaju jako loše. Ali zato, da, malo sebe svi pohvalimo kad je počela sezona, pričali smo o Pančevu, da se lepe stvari tamo dešavaju i evo sad 3 vezane pobjede, 4. mjesto na tabeli, neka igra koja onako, na stranu pobjede. Moglo bude i nerešeno juče u Surdulici, ali način na koji lopta ide unapred kod Kokovića, onako, pobrao je simpatije. Pa vidi, moguće da je sve tu stvar kontinuiteta. Oni su lutali kad su ušli u Superligu Srbije, verovatno im je trebalo vremena, možda su imali prevelike ambicije. Na kraju su se odlučili za trenera koji onako voli da igra malo fizički fudbal.
da stiska gore rivala. Nekako su i igrače po tom profilu birali. Sava Petrov, iako ima 1,90 m ili koliko već ti možda znaš bolje, je jedan od najbržih igrača u ligi. Doveli su 2 brza krila ovog momka što je Engleza iz Poljske. I još jednog onako mogu da budu nezgodni. Odbrana im je manje više nepromenjena. Ajde, Milunović je tu bio centralna figura, ali su doveli igrača slične klase i sličnog profila Kosanovića. Tako da čak i za mene nije iznenađenje. Imaće sigurno i oni padove. Pa nije, zato što smo pričali. Pričali smo. Imaće padove, ali tu ih očekujemo oko zone play-offa, play-outa. Da završi, možda je za Evropu još rano, možda je konkurencija pobegla u odnosu, možda im je rano, ajde, da ako se ovako budu razvijali pa sledeće sezone, ali ja sam ih prognozirao 7 ili 8, tako. Ja mislim da smo ih svi stavili u play-off. Granica play-off. Da, Joksa ti si ih stavio kao 9. ali dobro, možda tu završi. Ja sam i za Radnički rekao da će biti drugi na taj dan. Da će biti treći. Tako da polako. Mislim, vidjet ćemo, ne možemo sad da znamo ništa. Ali... Sava Petrov igra sjajno, to moramo da apostrofiramo. Baš je onako ušao u seriju golova i taj momak svuda gde je igrao kod nas u Superligi, onako baš ostavio... Ja ne znam kako, na primjer, nije prošao u Vizeli ili u takvim klubovima. Fizički onako, nije on sad za top nivo, za možda... Meni on deluje, evo to želim da kažem, kao fudbaler kome mora se namesti igra za njega. Ostatak tima da ga hrani loptama, ok, on će doći po tu loptu, učestvovati u akciji, ali da bude igra za njega. Možda u Vizeli, ako je uopšte igrao, mislim da nije ni igrao. Pa ne znam, počeo je pa je onda se izgubio, tako da čudno. Veliki broj lopti ide baš tamo gde se on nalazi. On je igrač onako koji traži dubinu, znam da ga je cenio i Marko Nikolić, ti možda znaš bolje. On je želeo da ga zadrži dok je bio u Partizanu, ali neki odnosi klub, menadžer nisu bili dobri. Da, ili da li mu nisu ponudili profesionalnu, da ne ulazim u to, on je u Radničkom bio sjajan. Sjećam ga se jednom i Zvezda je dobila meč 4-0, on i Mali Mitrović posle toga je došao u Zvezdu, odlično su igrali, nije bio realno 4-0, nego 5-3, na primjer, rezultat za Zvezdu. Baš sam se tu iznenadio kako igra, tad mi je upao u oči i verovao sam da će napraviti bolju karijeru. Još nije kraj, ali sam ga video, na primjer, u Partizanu, Vojvodini, pa onda dalje. Pa evo i taj momak na koga se skrenuo pažnju malo pre, Milosavljević na poziciji centralnog veznog. 3 puta smo ga birali u tim kola. Ne mi kao mi, nego svi naši saradnici. Ostavio stvarno odličan utisak za sada. Nekoliko ima i asistencije, ima i golove. I u polju jako dobro igra. Dobro, mislim da je za Željničar rano da pričamo o Evropi. Mislim da individualno po kvalitetu nisu mi baš tim koji bi mogao da se bori za... Ali odabir igrača je dobar. Ali za sada super. Ja bih da pohvalim posle ovih 6 kola, htio bih pohvalim golmane. Mislim da imamo u ovih 6 kola nekoliko fantastičnih golmanskih partija. Znači imamo momka Balevića koji sjajno brani za napredak. Imali smo u ovom kolu Manojlovića koji brani za Radnički iz Niša protiv Partizana, bio je sjajan. Eto, braća se spomenuo. Izabran je za igrača kola, dobio najveću ocenu od svih u ovom kolu, pa zbog toga. Bio je Stojković, je bio pre neko kola, isto ti igrač kola. Pomenuli smo Braća koji je imao 9 odbrana protiv Kragujevca. Tako da... Samčević odbranio penal u Subotici. Samčević odbranio penal u 103. minutu, čini mi se. Mislim, Stamenković inače dobro brani. Da, dobro, Stamenković, okej, to su stare Kajle, Popović, pa Mirković u Čuki isto branio dobro, tako da mislim da su golmani stvarno ovako sjajno brane od početka sezone. Sigurno, ne prave neke gluposti. Nekim utakmicama je stvarno uživanje gledati kako izvode čudesa na golovima, tako da što se mene tiče svaka čast. Pogotovo ovom dečku iz napretka, neke utakmice se branio nestvarno gde je napredak sa igračem manje, gol i život spašavao i on je prošle godine skrenuo pažnju na sebe. Malo su ga rotirali, ali bio je bonus. Možda su ga na silu stavili na gol zbog toga. Plavi Stevanović je njega stavio na gol, da. Nekom silom prilika, ali branio je sjajno i svaka čast. On je sva 3 puta ostao nesavladan u gostima, što onako daje na vrednosti. Nije baš zgodno da se napredak odbrani. Svaki put on je to uradio, tako da za njega svaka čast. I Manojlović je branio sjajno u Nišu protiv Partizana, pa da prokomentarišemo tu partiju, ne samo njega, nego
Evo, moj utisak koji sam i napisao u tekstu jeste da je Partizan trebalo to da reši rutinski. U prvom poluvremenu. Posle 30 minuta realan rezultat je bio, trebalo bude 3-0 za Partizan. Nije se desilo jer Partizan nema taj killer instinkt još. Uči na tome, uči na greškama, ovo je bila ta greška i to ćemo A to ti je ono kao u školi, znaš, ono kad ti kreneš i dobiješ 3-4 petice i onda pomisliš sad ko ja to sad sljedeću lekciju jednom pročitam i ja to znam i onda se postavi da nije. Mogo je Partizan lako da reši tu utakmicu u prvom poluvremenu, stvarno su imali baš mnogo šansi. Ono što mene iznenadilo me jako, mislio sam, jesu primili su taj gol na kraju poluvremena, ali mislio sam da će se resetovati tih 15 minuta, da neće ostaviti neki uticaj na njih. Međutim, mislim da ih je čak Radnički iznenadio u drugom poluvremenu. Na početku drugog poluvremena Radnički izašao visoko, ali ne samo što je izašao visoko, nego je Radnički uzeo loptu. To je ono što me najviše iznenadilo. Partizan praktično pola sata nije mogao s loptom ništa da uradi. Nije šansu napravio. Dok nije ušao natko. Dok nije primio gol, u stvari. Dok nije Bosić dao gol i onda posle toga onda je ušao natko, okej. Mislim da je Blagojević loše menjao. Zakasnio je sa izmenama. Mislim da je kasnio sa izmenama, da je kasnio i sa Nathom. Mislim da je morao... I Kostić je morao ranije. Kostić je apsolutno morao ranije da uđe. Vukotić je odigrao lošu utakmicu i mislim da njega morao da vadi. Koliko je Vukotić bio fantastičan protiv IMT-a kolo ranije, to sam ti rekao da odavno nisam vidio neku bolju utakmicu nekog igrača na stadionu Partizana nego što je on odigrao tu utakmicu. Znači, apsolutno svaka lopta mu je bila tačna, sigurna, sve. Koliko je bio dobar tada, toliko je bio loš juče. Sve su mu odluke bile i loše, i kasnio, i u dodavanjima, i birao pogrešne stvari. Mislim da je trebao ranije da ga vadi i da ubaci Natha. I apsolutno je sa Andrejem Kostićem zakasnio, ali dobro, to je sve... Mada i to proces, i on sam kaže da uči. Ma da, pa to je sve to normalno. Pa pričali smo ranije, ovaj tim je toliko mladi i sve mora da uči. To je sve novo za njih. Znali smo mi da će se u ovom momentu, da će nekom momentu ovo desiti. Ja sam samo želeo da Partizan do derbija dobije sve utakmice, da bi taj derbi imao veliku težinu sa obe strane Topčiderskog brda, baš kakvi nismo imali prethodnih godina. Baš bi onako bila, mislim, i bit će i sad, verovatno, ako Partizan dobije ovo ostalo, ali onako baš da su jedni i drugi došli sa maksimalnim učinkom, to bi baš grmelo bi na tom derbiju, ali dobro, šta da se radi. Preći ćemo na Zvezdu i verovatno ćemo tako i završiti, jer igra odlučujući meč za Ligu šampiona, ali pre toga želim da kažem nešto što mi stoji na duši danima. I kad si pomenuo golmane sam se setio. Dakle, umeđu vremenu, između dve epizode... To sam ti ja centrirao. Između dve epizode objavljen je širi spisak reprezentacije Srbije za nastavak kvalifikacionih mečeva za Mundijal i na njemu nema Aleksandra Jovanovića. To je, moje mišljenje, velika zamerka Draganu Stojkoviću Piksiju. Nemoguće je da su Rosić i Ilić, je li tako? Da. Bolji golman od Jovanovića. To nije tačno. To sigurno nije tačno. Veljko Ilić. Da. To je, znači, morao je da bude po svim parametrima golmanskim, ljudskim, vrednostnim, kakvim god hoćete, morao je da bude tu. To što je on otišao daleko iz naše lige i pa kao daleko od očiju, daleko od srca, to nema nikakve veze. Bojim se da su ovdje posredi neke druge stvari. Bojim se, ne bih voleo da je tako, ali sugeriše da je tako. Jovanović mora, ja ne kažem da on mora da brani. Ne, ali mora da bude tu. Dobro, bio bi. A si iznenađen što mi bude? Nisam. Nisam iznenađen, ali iznenađen sam što Piksi to uradio prvi put kad je posle odlaska iz Partizana. Kad nam je Jovanović bio gost u drugoj epizodi. Ja sam ga baš to i pitao, ako se sjećaš. Da. Da li se boji da će izgubiti mjesto reprezentacije kad je otišao u Tursku. I on je rekao da dao je neki neodređen odgovor. Ali pazi, apropo toga, ta Turska neattraktivan klub i tako dalje. Ali sam otprilike znao da će to da se desi. U toj ligi, u tom klubu igra Bruno Petković, koga je Zlatko Dalić pozvao na također širi spisak reprezentacije Hrvatske. Kako je to moguće, a ovdje nije? Svaki klub u Turskoj ima tako nekog... Znači, nemoj se pravimo... Ok, suštinski nije važno ko će biti treći, četvrti golman, ali treba da bude dečko. Nije važno, ali je poruka bitna. Ovdje ne govorimo o odabiru, niti želim da se mešam ko će da brani, nek brani kogod hoće, ali je mora da bude u ekipi. Zaslužuje po svim parametrima. Da bude treći golman, da. Tako je, drugi, treći. Dobro da drži budne ovima, to je dobro radio. Kraj. Pričat ćemo o reprezentaciji kad dođe vreme, ima tu još igrača za koje je iznenađenje da nisu na spisku. Ima, da.
Pa ne znam, recimo, meni ovaj Zukić mora da bude na spisku. Dečko igra sjajno, već godinu dana i u ovu novu sezonu je otvorio sjajno. Ima i golova, ima i asistencija i stvarno mi je neverovatno da nije ni na širem spisku reprezentacije. Ali dobro, kažem, ajde, reprezentacija će doći će na tapet i to. Doći će na tapet, svi. A da li i šta očekuješ, zapravo, ajde, neću da kažem da li, formulisat ću pitanje, šta očekuješ protiv Pafosa u revanšu? Odnosno, ajde, reći ću šta sam mislio. Da li očekuješ bilo šta da se desi ako Zvezda ne uspe da se plasira u Ligu šampiona? Misliš da bude smenjen Vladan Milojević? Bilo koju vrstu promjena? Ne, mada se u beogradskim kafićima tome priča, neću da kažem. A dobro, znači čim se priča... Čim se mnogo priča, od toga nema ništa. Znam i o kom treneru se priča iz inostranstva, ali ne očekujem bitne promjene, makar do zime. Ne bi me iznenadilo, na primjer, dobro, to je dugo ko živ ko mrtav, da, na primjer, Vladan Milojević uđe u Ligu šampiona, Ligu Evrope, nebitno, i da ode na zimu kao što je to uradio pre 4 godine ili kada je ostavio Dejanu Stankoviću autoput. Želeo malo da se resetuje, da se odmori od domaćeg fudbala i da se ponovo vrati u Crvenu Zvezdu, ali to je sve sad toliko daleko, toliko... Ako. Da. Ali šta će biti sutra? Šta ti misliš? Mi snimamo u ponedjeljak, emituje se... Teška situacija za Crvenu Zvezdu iz više razloga. Može da se desi, ajde, kvalitet je možda na strani Crvene Zvezde, ali u ovom trenutku mislim da je Pafos u igraniji. Jer su dugo zajedno, Zvezda to je taj problem koji ima Crvena Zvezda, onako menjala tim u toku leta. Desilo je se da Bajo debituje na velikoj sceni u najvažnijoj utakmici. Babika onako, i još su oprečna mišljenja, njemu ne donosi to što ne donosi, mada kad bi podvukao crtu, on je najviše problema pravio Kipranima. Bojim se... A povratak... Krunića, to je stvarno esencijalan povratak za Crvenu Zvezdu. Vidjelo se u prvom meču da ovaj dečko nije u sistemu. Forma Elšnika je isto tako vrlo upitna, ali daleko od toga da je završeno. Jeste da ima problem posla ne sa kvalitetnom ekipom, ali sa ovom trenutku igranijom ekipom, što se u avgustu najviše priznaje, najviše vrednuje. Ali daleko od toga da je završeno, čak jedan gol Crvenoj Zvezdi menja situaciju skroz, ovako stavlja njih pod pritisak. Oni su strašno odigrali u Beogradu, ne kvalitativno, nego odigrali su nešto u Milojevku na drugoj strani. Zvezda igrala dobro, ja sam gledao, posle bio sam na odmoru, pa još jednom utakmicu 20-25 minuta i to zanimljivo posle prvog gola. Stavila ih pod pritisak, napala visoko i onda je ušla u nervozu, tako da su ovi mogli da valorizuju to i sa više golova u mreži ovog Mateusa. Istina, i Zvezda je napravila dosta šansi, ali sve na silu Ivanić, Kata i sve na neke druge lopte i na individualni kvalitet. Onako, ozbiljna ekipa, ali i dalje, rekao bi 45-55 za Pafos. Da si ti na poziciji Milojevića, da li bi se u revanšu opredelio da kreću samo te, po znacima navoda, stare kajle koji su ti toliko radosti donale? Ja sam uvek za to. To je neki moj razum da mislim da uvek kad se dovode novi igrači da se ne ubacuju odmah u tim. To je neki moj razum. Pogotovo za te veće utakmice da ipak njih treba malo sačekati. Mislim, sad ne znam da li je moment da se priča o tome, ali meni je cela ta neka koncepcija Zvezdina sa toliko promjena, toliko promenjen tim u ovih poslednjih 6 meseci i odbrana i ne znam da li je to moralo baš toliko da bude. I tačno se sve to videlo na terenu protiv Pafosa, da tu škripe linije i dalje, da ovo što Darijan kaže, to je meni najjači utisak bio, ta nervoza u koju su ušli. Aj, nema veze što ti si rano primio gol, to je okej, Zvezda je nastavila da igra posle toga, nije mi to nešto, ali videlo se da taj neki početni pritisak tih 20 minuta kad nije doneo rezultat, da onda počinje polako sve da... Tu se Zvezda već počela da se gasi. Znači tu je počelo već, videlo se da to ne leži dobro na terenu. Ne znam... Dakle, krenuo bi sa Katejem i Ivanićem, recimo? Ja bi krenuo, da. Ne, neće. Pa znam da neće. Znam da neće, nego... Mislim da će igrati isti tim kao u Poznanju, s tim što možda Arnautović uđe umjesto Duartea, tu je, ja mislim, mala dilema, i Milosavljević ili Rodrigo. I impresionirao me ovaj štoper Pafos koji je igrao na Šerifu. Crnac ili ovaj drugi? Crnac. Dobar, ali
Šerif Nije mu dao da diše. nije, ali dobro su ga prebili. Pa to. Malo lepše rečeno. Malo su, ajde, nije sudijski kriterijum odgovarao Šerifu, malo je on previše padao, ali dobro, i dalje bio jedan od najaktivnijih igrača Zvezde. Možda je tu sad stvarno falio Radonjić kada štoperi njihovi izađu visoko na Šerifa da gurne loptu Šerif u prostor. Znam i zašto se odlučio za Lainku, Vladan Milović, jer po desnoj strani on je njihova snaga najveća, ovaj Bruno i ovaj momak Korea koji je dao gol. To je ključ njihove igre i posle 30 sekundi primiš gol na taj način. To je stvarno neverovatno, netipično za Vladana Milovića. Mislim, nije lančane greške, okrenulo je sve od Baja, izgubljenog duela, pa tako dalje. Da. A mislim, to je i dalje sve potpuno otvoreno, nema tu šta to je. Da li očekuješ penale? Može da se desi. Istorijski Zvezda kad ode na Kipar često se dešavaju penali. Tako je bilo kod Robija, Omoniju su prošli na penale, kod Dejana Stankovića su izgubili. Onako, mislim da Crvena Zvezda ne sme da uđe u zamku kao ovde, da mora da ima u glavi da i u 70. minutu, ako je nerešen rezultat, ima dovoljno vremena da sve. I u 85. ako je nerešeno, može jedan gol menja sve, što si rekao. Gol menja sve. Ja sam video čak i govor tela pojedinih igrača Zvezde u 12. minutu. Seol im pokazuje polako, ne zalećite se. Ajde, Zvezda je tu počela da stvara šanse, kazniće nas iz kontre. Tako da mislim, skupo je Zvezda platila ovu školu. Bilo je tu mnogo promjena, ali ajde o tome sljedećim prilikom kada budu... Evo, očekuješ da će biti promjena u igračkom kadru, kako god da se završi? Da, bit će. Očekujem da šerif NDI ode. Seol? Seol ima tu klauzulu od 5,5-6 miliona, slagaću vas. Sad nadaju se na Marakani da će da ostane, mada su spremni. Tu su spremili Stanković i možda još jednog desnog beka, možda ode Elšnik. A Milosavljević? Milosavljević, ajde tu je doveden Nigerijac, Tebo, ali očekujem svakako da odu 2 igrača i možda još 1 ili 2 dolaska. I dolaska je to sad? Da. Dobro. Što se tiče Evrope i Superlige, prošli smo manje više sve, a što se tiče onoga što se dešava u nižim rangovima takmičenja, u 5. ligi, apsolutna senzacija ili vest sedmice, možda i meseca, jedna od vesti u tom periodu jeste povratak Rada. Odigrao je prvu zvaničnu utakmicu u 5. ligi. Sve onako izgleda bajkovito u ovom trenutku i zbog toga smo goste pozvali Miloša Tanovića i Vladimira Volkova koji će diskutovati sa nama o aktualnom trenutku kluba sa Banjice. Vratio se OFK Beograd, vraća se polako i Zemun, a sigurni smo da će se vratiti i Rad. Tačnije, počeo je da se vraća pošto napokon igra fudbal, doduše u 5. ligi, ali i to će se promeniti. I sad ne možemo da kažemo kada će ponovo biti superligaš, ali smo sigurni da će igrati opet u elitnom rangu srpskog fudbala kad za to dođe vreme. A kad će doći vreme, pitamo Miloša Tanovića i Vladimira Volkova, nekadašnje prvotimce Rada, entuzijaste koji su pre svega zaljubljenici u sport, a uz to i učinili da se stvari pokrenu sa mrtve tačke i ne samo vi, nego i vaši prijatelji, pa čak i ljudi sa strane koji su omogućili da Rad krene napred. Samo što nisu nekadašnji prvotimci, nego su i sadašnji prvotimci. Nego su i sadašnji, tako je, da. Bili su nekadašnji, okej, u redu. Tako je. Dakle, kad da Rad očekujemo u Mozartbet Superligi? Pre svega, dobar dan i hvala na pozivu. Istina je da su lepi vetrovi gore na Banjici kod nas. Tako da, posle teškog perioda od 4 godine, uspeli smo da provaziđemo trenutne probleme i da reorganizujemo i prvi tim i skupili smo se i nadamo se lepšim danima na Banjici. Tako da, od jučerašnje utakmice će krenuti samo na bolje, ja se nadam. Naš kolega Gligorić koji je bio i pisao izveštaj s utakmice ima sjajan naslov Zaklopača, žurka nikad jača. Kako je bilo juče u Zaklopači? Prvenstveno da vas pozdravim, da vam se zahvalim na pozivu. Pa dobro, znate kako, mi smo se skupili bukvalno 2 dana pred utakmicu. Nismo znali šta nas čeka ni u svojim redovima, a kamoli u gostima. Znači nemamo nikakvu predstavu o tom nivou takmičenja.
ni o protivniku, ni o terenu, ne znamo bukvalno šta nas čeka, a kao što sam rekao, ne znamo ni u svojim redovima šta nas čeka, koliko ko može, ko je kad igrao, koliko je ko spreman, znači to je jedna haotična situacija, ali, kažem, skupili smo se 2 dana pred utakmicu i odigrali utakmicu, baš je onako bila jedna lepa, da kažem, atmosfera, mnogo ljudi došlo tamo, meštana, došlo je dosta naših navijača i bukvalno nesvakidašnji prizor za jednu 5. ligu, baš je onako odjeknulo i medijski i sve to kako je trebalo. Jeste ti kad pomislili posle karijera koje ste imali da ćete jednog dana igrati u 5. ligi? Iskreno verujem da nismo. Ma iskreno ja to tako ne doživljavam, meni je ovo bukvalno, radio sam ceo život sve na osjećaj i tako radim i sada, uopšte mi nije bitno koja je liga, bitno mi da se mi skupimo, da je to jedna onako emotivna priča, emotivna situacija i sad da li je 3., 5., potpuno je sve jedno, svi znaju da smo mi karijere davno završili, znači nije sad kao nešto smo mi kao, ne možda igramo pa igramo 5. ligu, znači i da je 7. liga nama je potpuno sve jedno, znači čista neka emocija i uz koju gdje smo se skupili da bukvalno da probamo da se odužimo tom klubu i da vratimo taj klub gdje nam je mjesto. To neće ići lako, ali korak po korak, tek i krenulo. Miloš, ajde da vidimo, u maju smo bili, baš Joksa i ja pravili smo tu, sad već poznatu reportažu o radu koja je jako odjeknula. Pa šta možeš da nam kažeš, šta se sve tačno dešavalo od tog perioda do danas? Pa ništa, svedoci smo da smo bili u blokadi, blokirani smo bili od nekolicine igrača, što trenera, što igrača. Bile su 2 opcije, da se potpišu reprogrami, to je sporazumi o odlaganju duga ili da te momke isplatimo. Pošto trenutno nismo imali sredstava da isplatimo te momke, bila je jedna 2-mesečna borba, celodnevna, što poziva, što igrača. Stvarno hvala im i ovom prilikom svima. Ne bih nabrajao sad sve da nekog ne zaboravim, ali svi su izašli u susret, prepoznali situaciju koja je trenutna i hvala im neizmjerno na tome. To su i bivši treneri i igrači i nakon toga smo imali neki sastanak sa Perendijom i sa nas par starijih tu koji su bili i napravili neki dogovor da opet okupimo staru ekipu i da probamo da damo neku pozitivnu priču na sve ove nedaće koje su bile iza nas. Znači, pošto je bilo dosta pitanja i komentara i sve da razjasnimo, znači nisu tu sad ušle neke velike pare pa se sve to rešilo i tako dalje. Pošto su to sad komentari, pitanja, šta se tu, znači da objasnimo ljudima šta se... Istina je, nisu ušle nikakve pare, ali mi je drago što su Radovci i neki drugi ljudi sa strane prepoznali trenutak i kao što je Marko Nikolić i Stefan Babović su izašli u susret i ima još ljudi koji ne bi sad spominjao koji hoće da pomognu klubu jer je ovo jedna prava, iskrena i sportska priča. Spomenut ćemo i sigurno kad se to bude desilo. Dobro, spomenut ćemo svako, svima ćemo se zahvaliti. Evo i Njegoš Petrović mi se isto javio pre 2-3 dana, tako da svi ti bivši fudbaleri koji su odrasli na Banjici, a i ljudi sa strane kome je klub drag, tako da se polako javljaju i svi su prepoznali pravi moment jer je stvarno iskrena priča, sportska. Ja to dosta puta ispominjem, ovo je klub koji postoji od 58. godine, preko 2000 profesionalnih sportista izbacio, tako da bilo bi onako malo neukusno da jedan takav klub se ugasi sa naše scene. Tako da, eto, drago mi je zbog toga, hvala im svima i eto, verujem da pored prvog tima da ćemo i omladinsku školu pokušati da vratimo na neki nivo, makar delom kao što je bila. Tako da to svakako nije lako, treba dosta godina, ali i tu je reorganizacija, pojačali smo i kadar, organizaciono i trenerskom smislu, tako da već se gore uveliko radi na Banjici i radi nam se i teren, tako da radi se i oko kluba, tako da biće samo dobro. Možeš da kažeš za pozicije na kojoj si, a ti si suštinski direktor omladinske škole, ali sve i sve si tamo, ali na funkciji toj. Koliki je trenutno dug grada? Koliko duguje? Trenutan dug grada... I kome sve? Da, trenutan dug grada je, koji nas blokira je 117.000 eura.
što za fudbal i nije neka velika cifra. Za nas u ovom trenutku jeste i tekako. Evo iz glave koga znam, od Baneta Mirečića i svih ovih 15-ak, 20 fudbalera, to je u suštini dug koji nas blokira. Normalno mi imamo i druge dugove koji su prema za struju i za neke druge prateće troškove. Ono što je bitno i što treba spomenuti da Fudbalski klub Rad u ovom trenutku ne duguje državi ništa za porez i doprinose. To je isto, do pre par mjeseci je bio dug oko 1 milion dinara, a od nekih procenata sad koji su legli, država je namirena u potpunosti, to je ono što je bitno. Tako da verujem da mnogo klubova i u Superligi ne može da se pohvali sa tom činjenicom, ali sve to na stranu. Bitno je da smo se okupili i da smo krenuli jednu novu priču i novu eru za fudbalski klub. Ja bih se nadovezao u vezi ove priče za novac. Pa, kažem, jedna mnogo specifična situacija. Tu je jedna devojka Jelena, bivša Poli, sada Stanković, ona se bavi mnogo klubom, vratila se, bila je godinama tu. Ona mnogo pomaže klubu isto i pre neki dan me zvala, kaže, ne može Taneta dobije, treba hitno se uplati 3.500 dinara Fudbalskom savezu Beograda. I onda, kao, jel imaš kao aplikaciju brzo? Ja kažem, imam, aj pusti, ja pustim 3.500 saveza. Perendija je kupio za trening 2 paketa vode. Ne znam, Nikola Petković je došao avionom samo na utakmicu i vraća se. Sljedeći kolo, ja mislim da Lola ide za Tinu, uzima kartu samo da se vrati da dođe da odigra utakmicu. Znači, bukvalno mi se, ko šta kome treba, kupujemo banane, vodu, ne znam, zavoje, sam sebi. Znači, bukvalno je ta situacija da smo se bukvalno udružili i ko kako šta može. Samo bi je to teren je u jako lošem situaciji, u jako lošem stanju. To ćemo vidjeti u toku nedelje da možemo nešto da uradimo i isto ovim sad hoću da apelujem na nekoga, ako neko može da pomogne nešto, da se javi oko terena, da sad ne znam na koji način šta je, teren je stvarno u lošoj situaciji, bukvalno nije ni za igranje, vidjet ćemo sad šta ćemo raditi toku nedelje. Sutra nam dolazi ekipa za teren, tako da pokušat ćemo sve što je moguće da ga oživimo, da ga spremimo, dolazi ekipa da se to radi. Tako da sutra od ujutru su mašine na terenu i radimo punom parom, tako da nestvarna je priča, ovo mi je sve kao neki san. Meni je juče jedan čovjek iz Klopače tražio majicu, ovo što je za zagrevanje, kažem, ne mogu stvarno ti dam, nemam drugu. Znači, tu je neki Leka print iz Loznice, javio se čovjek iz Loznice, ne znamo ga, kaže nikad nije ni bio u Radu, niti je imao... Prepoznat trenutak donira, rekao, ja ću da uradim neke majice, mi ajde, za zagrevanje uradio on čovjek majice, poslao kao poklon. Hvala mu, da. I sad mi traži majice, kažem, nema drugu. A kojim dresovima igrate? Imamo 2 garniture Macron dresova, još su iz prve lige, ali očekujemo još 2 garniture, stižu nam nove garniture, tako da bit ćemo uniformisani. Naravno, biće to sve dobro. Biće to sve dobro, tako da jeste na pokloni stvarno, ali biće to sve dobro, tako da kakvi smo imali problemi, ovo su sad slatke muke, tako da i te majice i taj teren i to sve ćemo raditi kroz osmeh, tako da šta smo sve prošli, koliko poziva i koliko agonije, tako da biće to dobro, Bože drage sve. Kako su reagovali tvoji saborci, bivši igrači ili sadašnji igrači, da me Vujke ispravi, kad ih zoveš? Dakle, kad znaju da je situacija takva da nema praktično ni za paket vode, kako oni reaguju? Niko pola reči nije rekao, čak naprotiv, samo su se javljali jedan za drugim, od Perendije, Lole, Andrije. Vovo je rekao, igrate vi, dolazim ja. Znači nije ih niko sad imao potrebno što da ih zove. Veliko im hvala na tome. Stvarno su svi momci, ali od prvog do posljednjeg ispoštovali i prepoznali moment da dođu da nam se, ajde kažemo, oduže ili kako god. A kažite nam, kako je uopšte krenula cela ta ideja, cela ta priča? Jer stvarno mi posle ove reportaže, ona je odjeknula i sve, i bilo je reakcija sjajnih i ti si mi pričao šta je sve bilo, ali onda je jedanput sve utihnulo. Tako je. I ja sam mislio, ništa se desiti neće. Mi praktično do pre 2 meseca je bilo da mi smo bili izvučeni za zonsku ligu, mi nismo postojali. Nismo imali nijednog ni igrača, ni trenera, ni treninge, ni postao prvi tim. Postojali su samo deca u omladinskoj školi. U razgovoru sa ljudima ja sam rekao, ljudi, ili spremamo pare, ili zovemo ljudi i molimo. Ne postoji druga opcija. Mi smo i prethodnih godina zvali
Stigli smo do negde od tih 15-20 momaka, rešili smo pola njih nije htelo i stalo je na tome. Tako da ovog puta smo zasukali rukave i eto malo sa malo više energije smo ušli u te pregovore i eto svi su prepoznali trenutak jer je stvarno došao kraj. Nije više bilo ovako ili onako da igraju neki drugi momci, sad je stvarno bio kraj, tako da ali smo se digli kao Feniks, tako da ja sam sigurno juče bio najsrećniji čovjek koji je, kad sam došao tamo, kad sam vidio sve ove momke koji su tu, kad sam vidio onoliki broj ljudi, srce mi je bilo kao ova zgrada, tako da i drago mi zbog toga i bit će samo na bolje, ne trebamo stavimo na ovome, mislim da će biti samo dobro. Tako da. Fascinantno je to da nisu samo bivši igrači Rada prepoznali, nego recimo i Mila Lola Smiljanić koji nikad nije igrao i nije imao tu poveznicu sa klubom. Kako? Pa dobro, to su sad i prijateljske veze, oni su momci koji istinski vole fudbal, oni igraju i za veterane, on je od Perendije prijatelj dobar, tako da smo sasvim slučajno, svi smo se skupili tako da i prepoznali, opet kažem, trenutak i Vova, i Lola, i Dare, i Pajović, tako da masa je tu fudbalera, bivših Radovaca i eto i Lola. Lola nije bio u Radu, ali je... Ako Lola igra za veterane i da kažemo da je u nekoj formici, kad si ti posljednji put bio na terenu, pre ovog jučerašnjeg meča u Zaklopače? Pa ja sam završio u vreme korone, kad je bilo 19-20, kad je bilo. 20, da. Da, tad sam završio, ali sam imao dodirnih tačaka sa terenom i sa loptom. Radio sam kasnije kao pomoćni trener 2 godine u Kolubari i u Radničkom Kragujevcu, pa sam tu, ali faktički neku aktivnost nisam imao od 2019. godine, znači 5 godina punih. I kako je izgledalo juče kad istrčiš na teren, doduše tih 25 minuta posljednjih, valjda možda 25? Pa da, ja sam se dogovorio da uđem posljednjih pola sata. Pa kako, teško je, mislim, želja postoji, ali kad nema damfa, kad nema kondicije, sve je mnogo teže. Ali očekivano, mislim, znali smo mi u kakvoj smo situaciji, tako da iskusni smo mi već, znamo mi koliko možemo i sve to. Tako da smo gledali da rasporedimo minute maksimalno, što je maksimalno moguće. A od ostalih momaka, ko je u najboljoj formi, da kažemo? Ja mislim da je Lola. Pa juče se pokazalo da je Loki ima najviše kondicije. Kažem, on igra te veterane, igrao je za Zvezdaru, veterane Zvezdare mislim da je igrao. Mislim, on je imao kontakt sa velikim terenom, sa fudbalom. Mi svi 2-3 godine uopšte nikakav kontakt sa terenom, sa fudbalom, sa loptom, sa nekom trkom. Znači, bukvalno smo iz fotelja došli. Čak, jeste li na kraju osvojili bod ili ste izgubili 2? Kako računate? Pa izgubili 2, normalno. Izgubili 2, svakako, da. Bilo dosta šansi. Pa bilo je dosta šansi. Ali isto jedna zanimljiva situacija je, znate kad odete na tako neko malo mesto pa dobijete batine. Ovdje se skupila malo druga priča, malo šampioni, malo karakteri otišli u selo i onda obrnuli situaciju. Kažem, to je opet taj neki karakter, neko iskustvo. Koju god ligu ti da igraš, šta god da igraš, ti hoćeš da pobediš. Jednostavno, to ti je u krvi, ne daš nikom. I to ti je to. I kad ne možeš, hoćeš. Tako da si zakuvalo juče i... Da, vidjeli smo da je bilo malo onako... Ma ne možeš ti to iz sebe da isteraš, nema šanse, to ostaje. Zato smo valjda i pravili te neke stvari koje smo pravili, jer smo imali taj neki karakter pobednički, to... Kako mislite da će biti generalno na ostalim terenima ili kad vam bude dolazio neko u goste po tom planu? Ništa ne znamo. Bukvalno ne znamo ni kakvi su tereni, ne znamo ništa. Znamo da je naš katastrofa. Znamo da je sljedeće protiv Avale, to znamo. Da, znamo da ta Avala, ta ekipica, da oni treniraju 3-4 puta nedeljno, da su oni kao ozbiljni i to. I nemate praktično mogućnost da se skupite pre utakmice. Imamo, kako ne. Ma možemo mi da dođemo i 5 minuta pred utakmicu, razumiješ? Bukvalno iz kola da izađeš u utakmicu, ali trudimo se da budemo i u ovom rangu takmičenja i na ovom nivou trudimo se dođemo sat i pol pred utakmice. Mislim da treninge tokom sedmice, to je praktično neizvodno, ili ćete imati? Imaćemo, bar jedan ćemo imati. Ja sam sad predložio baš pred emisiju da imamo 2 treninga,
Jer vidim u grupi pišu, otekom iz globa, boli me koleno, mene zateže loža. Ova treba i lekar i kondicioni. Imamo sve, Imate? imamo sve imamo. Tako da možda bude i 2, možda i 1. Ali pored ovih, da kažem, starijih momaka, ja sam tu negdje između, imamo i jedno 10-15 mlađih momaka, mahom iz naše omladinske škole koji su bili ranije tu. To su dečaci koji su igrali iz Srpske lige, iz zone, tako da imaju iskustva i oni su dosta spremni u ovom trenutku, tako da ćemo se truditi da pravimo neki balans malo starijih, malo njih mlađih da bi mogli da izguramo to sve na pravi način. Tako da nisu svi, nije nas tu 20 svih, da kažem, starijih veterana, tako da biće to jedna uspešna, nadam se, sezona i dosta zanimljiva. A čekaj, imate stvarno ideju ono kao da li napadate u 4. ligu, da uđete u viši rang ili je ideja da prosto održi se klub? Ideja je da napadnemo. Sigurno nismo došli da igramo tek tako. Ideja je da napadnemo, ali nadam se da će se u međuvremenu desiti nešto pozitivno, da će neko prepoznati entuzijazam i ovu energiju, tako da će se ljudi samo javljati, da će dolaziti i da će se desiti nešto tu po tom pitanju. Tako da naravno i zone i Srpske lige, tako da to su svakako ambicije kluba. Sad vidjet ćemo kako ćemo to gurati, ali za sad nam ide dobro. Tako da što je pozitivno, tako da vidjet ćemo. Juče je praktično utakmica za Klopače bila bar po interesovanju u odnosu na mečeve Superlige, ovih najvećih klubova. Imali smo live prenos. I ljudi koji su to obvezivali su mi dali podatak da je bilo 8.500 pregleda utakmice samo tamo, što smatram da to nije loša brojka s obzirom da je 5. rang i da je takva situacija. Tako da sad na Banjici očekujemo baš tu utakmicu protiv Avale, očekujemo veliki broj navijača na Banjici, što ljubitelje fudbala, što navijača na jugu naših vernih. Tako da I rekao si koliko na Instagramu je bilo pregleda? Pa 3,5 miliona pregleda je u 5-6 dana, tako da što je isto bez nekih sponzorisanja i nekih drugih stvari, tako da stvarno je to odjeknulo i drago mi je što se javljaju ljudi koji su i ne samo ljubitelji, fanovi rada, nego su iz drugih gradova koji podržavaju i navijača Zvezde i Partizana koji se javljaju i nama na Instagramu, verujem i Vovo i tebi, da daju podršku klubu jer su prepoznali trenutak. Jel čitate te objave, komentare? Pa da, ima devojka koja je zadužena za to, koja to vodi. Ja imam pristup tome, ali vidimo normalno da se, nemamo sad doduše vremena da odgovaramo svima, ali normalno je da ćemo se baviti. Tražili su, čak su neki navijači tražili, opet kaže, ne navijači što su bliski radu, nego ljudi koji jednostavno vole fudbal i prepoznaju ovu priču. Tražili su da se otvori račun neki, žiro da se donira, pa predlagali su da se puste u prodaju dresovi naši, pa da se članske karte godišnje. Rade se članske karte, se rade, da. Biće za Banjicu, nešto, sigurno će se nešto lepo desiti. Rade se i plakati, radi se članske karte, to će sve biti za ovu utakmicu ovde i vidjet ćemo da obezbedimo jedan broj dresova i majica, da to bude na samoj tribini, da se to prodaje, tako da taj organizacioni deo ćemo probati da dignemo malo na još viši nivo, da iskoristimo ovaj trenutak. Daj, kaži malo kako se ti osjećaš sad, prosto samo se vraćamo na to, jer je stvarno i na nas ostavilo strašan utisak kad smo bili u maju, kako je sve to izgledalo i cela vaša priča, tvoja i Bogdana Koraka. Preponosan sam stvarno i na mene i na sve ljude što su oko mene, što smo radili jedan veliki posao. 4 godine smo bili u jednosmjernoj ulici. Pored prvog tima, što je javnosti najvažnije, ja se bavim i omladinskom školom i mnogo mi je žao te dece koje su samo odlazile iz škola, nismo imali mogućnost registrovanja novih igrača, što je po meni onako dosta neukusno, ali uspeli smo da prevazićemo i sad možemo da registrujemo i za prvi tim i možemo da registrujemo i decu. Verujte mi, imao sam dečake u školi, njih par koji su bili u radu po 2-3 godine, nisu odigrali ni jednu zvaničnu utakmicu, ali su ostali odani tu, vole trenere, vole ambijent, vole drugare, vole Banjicu i drago mi je što njih sad možemo da uključimo, a normalno i polako priključimo i decu iz drugih škola, iz drugih klubova, tako da sad je ekspanzija i u omladinskoj školi, tako da eto, pored svih tih nedaća, žao mi je omladinci i kadete nemamo zbog ove situacije, ali ako bude sve u ovom ritmu kao što je sad, verujem da ćemo od sledeće oformiti i omladinci i kadete.
Ono što je bitno jeste da mlađi kadeti igraju prvu ligu mlađih kadeta, da nam pioniri igraju najkvalitetnije takmičenje, prvu ligu pionira, mlađi pioniri takođe i petlići igraju prvu ligu petlića. Tako da, pored svih ovih problema koje smo imali 4 godine, uspeli smo da zadržimo to što je ostalo i da zadržimo na visokom nivou koji je trenutni. Tako da, preponosan sam stvarno i eto i nadam se da će samo ići da će biti neka uzlazna putanja. Kucaj ovo. Da, pritom, kada smo bili u maju, onako taj teren pomoćni izgleda uverljivo, dobro, znatno bolje nego na kome i sam Volkov kaže ne zna u kakvom je stanju, maltene u korovi tamo zarastao. A kako izgleda stadion i da li će navijači koji budu došli na utakmicu protiv Avale da se osjećaju koliko toliko, neću kažem komforno, ali bezbedno pre svega, jer onako bilo je malo scary. Mi nismo u mogućnosti sada da napravimo novi stadion. Ne kažem to, nego u ovom trenutku kako izgleda. Da, pa u ovom trenutku izgleda korektno. Neće biti smeća, bit će uredno počišćeno. Potrudit ćemo se da to dotegnemo, da se to okreči, da bude izgleda pristojno. Ali s obzirom na sve okolnosti, on izgleda dobro, s obzirom da se tu godinom unazad nije ništa spektakularno radilo. Tako da, pre svega, akcenat je na terenu, da probamo da ga sredimo maksimalno koliko možemo, a i te prateće stvari, evo, već su gore bageri, radimo tu parking i prilaz oko omladinske škole, tako da radimo punom parom, tako da pokušat ćemo da to makar upristojimo koliko je moguće. Tako da. Ti se bukvalno baviš svim detaljima, jer bi sa gledalcima podelio ono što si rekao nama, da si morao da ideš malu moštanicu da bih nabavljao delove za kosačicu ili za kostobrane, onaj detalj. Istina. Pa eto, to je situacija od prošle godine gde nije imao ko, nema nikog u klubu. Gde me zove Aca, tu je čovjek koji je 100 godina u klubu i kaže kao Tanke, nemam, puko mi je kaješ za kosačicu, kao šta da radimo. I onda traži tamo Husqvarna, koji je model, išao sam u štanicu, kupovao te kajše, tako da jednostavno takva je situacija, moramo da se borimo za naš klub i da čekamo neko bolje vreme. A za kostobrane? Da, pa hoću, zašto ne. Isto prošle godine su igrali momci, eto, hvala im, došli su da pomognu klubu i zove me Bogdan Korak, kaže, Tanke, imamo problem, jer šta je sad, Koki, kaže, ovi momci nemaju kostobrane uopšte. I onda smo ušli pa smo improvizovali to od neke kartonske kutije, ali smo se opet snašli i prevazišli taj problem. Tako da mnogo je tu nekih sitnih problema svakodnevnih, ali posle svega toga to mi je mnogo sam ponosan na sve to što smo prošli, tako da. Ja moram da kažem da je Tane pravi vojnik rada, ja sam njega sreo u prvom timu, on je bio tad mlad. Momčić, 2016. 17. ko je, tako nešto, tako? Tako je. I on je od tada do dan danas ostao u radu, prošao kroz svu Golgotu i kroz drugu i treću, četvrtu ligu, primao po 15 komada, gledao to, mučio se, znači stvarno svaka mu čast što je tu i on je, mogu da kažem, što se mene tiče, jedan od najbitnijih tu fudbalera, da ne kažem, iako mi imamo neke karijere sve i sve to, ali Tane je tu, ja bi njega izdvojio od svih nas. On je zaslužio ovo sad što se dešava najviše od svih. Hvala. Dobro, bio si ti u radu, tako i kao igrač, kod Koraka baš. Kakav je Korak kao motivator, da nam ovako izbliza kažeš? Daj mi neku anegdotu, nešto što ti je ostalo pečatljivo. Korak je legenda, ne znam šta da kažem. On je tu, što se kaže, sa ulice i on prepoznaje svaku situaciju i zna kad treba da kaže, kad ne treba. Stvarno je ovako, se kaže, jedan šmeker. Ma ne, skok im je samo smenje. To je cirkus. Kad smo igrali prošle godine, ne prošle godine čumeno, kad smo bili 2017-18 u radu, kad je Korak bio trener i sad dolazi jedna ekipa, Superliga naravno, neću da imenujem koja ekipa, i Korak, kaže Korak u slačionici, kaže, ovi da nas pobede? Oni prvo kad uđu u Beograd, oni kažu, jao, vidi zgrada, ima i semafora, oni da nas pobede, daj momci, nemoj da zajebati, izaći pobediti 2-3-0. I god sastanak. Živa istina.
Kako je tebi rekao, šutiraj sa 30 metara i koliko je bilo kad si dao gol? Ma da, ne znam šta je sve bilo, svašta je bilo. Ja sam taj god dao 35 metara pa sam krenuo na njega u zagrljaj pa smo zajedno pali u baru nego pored klupe. Pa ima i slikata. On je sav kaljav uz to iz barema. Pa cirkus je bio skok je. Ma ne, mi smo tada igrali play-out od 8 utakmica, mi smo 7 dobili, jednu nerešenu. Smo odigrali. Bukvalno nam je trebala svaka utakmica pobjeda da bi ostali. Ali tad smo, kažem, bilo nas skup starih igrača i na karakter. Isto, nije to sad bilo neka fizička sprema i to, već kraj karijere, ali na karakter, na volju, na želju. Imao juče neki motivacijni govor pre utakmice? Korak. Pa dobro, juče je bio Ne znam, nisam bio ja sa slačionici. Zato što je slačionica bila bukvalno 5 kvadrata, pa smo mi koji nismo igrali od početka izašli smo, sad ne znam, oni da su pričali nešto. Nije, pričali smo, sve je bilo okej. Balansirao je, tako da nije, bilo je sve u redu. Više nas je smirivao nego što je zizadi, tako da balansirao je. Ume Koki to da prepozna, tako da bit će to dobro sve ako Bog da. Volio bih baš da nam kažeš malo, da se osvrnemo na te momke što su igrali prošle godine, jer oni su, sami ste pričali, oni nisu fudbaleri. Nisu, da. Pa ništa, to su momci mahom koji se nikad nisu bavili što fudbalom, što sportom. Skupili smo ih bukvalno sa ulice. I preko Instagrama si rekao da su se javljali. I preko Instagrama i s ulice od prijatelja, tu su drugari koji neki su trenirali druge sportove. Pa ne, to je istina. Ja ne mogu da kažem da je to je istina. Čak se plašim da neki momci možda nisu ni poznavali toliko pravila fudbalska. Ali mi je drago... Hoćeš to da kažeš kad je rekao Korak isto? Pa znam da izgubiš 15-0. Ali mi smo mogli da ubijemo 30-40. To smo mi molili ljude, nemojte, molim vas, ajde da ne bude baš, i to je bilo po 15-20-0, dobro, nije 20-15 je možda bilo najviše, ali moglo je da ode to i mnogo više. Hvala im što su došli, jer mi ne bi postojali danas. Da oni nisu bili tu te prošle godine, mi ne bi postojali danas. I mnogo je teško ići po tim manjim mestima i moliti te ljude i to rukovodstvo, ajde da bude sve okej, da se niko ne povredi. I da skupite 11 igrača. Na gostovanja nismo mogli da ih skupimo, čak smo morali neke premije da damo, samo da dođu momci, se pojave tu. Igrali smo utakmice sa 8 igrača, sa 9, to je da igra i sad nas 8 pa je muka, a ne momci ti koji su bili. Ali opet, veliko im hvala što su bili. Čak i ti momci su i juče bili u Zaklopaču, došli su podrže, zavolili su celu, i njima je drago da je ova situacija, tako i oni dolaze na utakmice, vole, podržavaju, tako da hvala im na tome. Jednog dana kad se vrati tamo gde mu je mesto, to će biti sve kao filmska priča, da se napravi makar dokumentarac. Njima je Korak to i govorio, dosta puta sam bio tu, bit ćete zlatnim slovima upisani kao neki momci koji su tu održali klub u ovom teškom momentu, tako da ne znam, mislim da će to biti sve dobro. Ali oni koji recimo nisu nikad igrali su prepoznali trenutak. Neki koji su igrali nisu, pa nam je sam Korak rekao da je baš razočaran njihovim odnosom. Ništa sporno, nisu taj novac zaradili i dobili bi ga u nekom trenutku. Dobro, to je bilo u tom trenutku, ali sad je totalno druga priča. Sad svi ti momci na koje možda Koki mislio, sad se oni svi javljaju i svi su prepoznali moment i svi i dolaze i daju i podržavaju, tako da totalno je drugi ambijent od onog kad smo se vidjeli pre 3 meseca i nekih 10-15 dana na Banjici. Tako da to je ono što je bitno, tako da stvarno se svi ljudi javljaju da pomognu na bilo koji način. Tako da I ako je neko imao sumnje, znači što te prekidam do sada, o postojanju fudbalskog kluba Rada i njegove veličini, ovo se sad najbolje pokazalo koliko u stvari Rad veliki klub. Jer ja ne vjerujem da sem Rada možda još 2, 3, 4 kluba u našoj zemlji bi moglo da okupi ovako igrače i da igraju 5. ligu bez para. Smo mi bukvalno za 3 dana, znači rešili smo problem registracije, za 3 dana smo obavili posao, sedeli smo bili u našoj popularnoj baraci do 3-4 ujutru, rešavali papire, brisovnice iz drugih saveza, zvali druge klubove. To je bio jedan spektakl, ali ponosni smo svi na to, tako da to s Božju pomoć smo uspjeli da prevaziđemo sve. Ono po čemu je Rad još prepoznatljiv, osim igrača koje je dao elitnoj i međunarodnoj sceni, jesu navijači. Govorili smo o njihovoj podršci u Zaklopači, ali kolika je ta grupa sada? Da li je ona redukovana, smanjena, identična? Pa dobro, realno to je jedna specifična grupa
za mene i najbolja u državi. Bila je ozbiljna brojka sad u Zaklupači, mislim da ih je bilo sigurno preko 120 navijača, ali je bilo mnogo simpatizera i pravih istinskih ljubitelja fudbala, što je mnogo meni još draže. Tako da, puno mi je srce stvarno. Bio je Nenad Tomović u Zaklupači. Bio je i Nenad Tomović i s njim smo se isto komunicirali, čuli i on je dosta puta pomagao i tek će pomagati klubu, tako da mnogo bivših. Bio je Zoki Rakić koji je Rakić, da, koji je bio 30 godina tu u klubu, njegov Vlada, sin isto bio, bio je Filip, bili su bukvalno svi. Tako da očekujem i vas na Banjici u subotu da ispratite to, da vidite, jer će stvarno biti jedan ozbiljan spektakl. Što na terenu, što i ovako sa strane, tako da bit će to sjajno. Jedno pitanje moram da ti pitam, pošto znamo, bio je ovde Ranko Stojić gost pre nekoliko epizoda i dosta je ovako odjeknula ta neke njegove izjave, pa moram da pitam da li ste imali bilo kakvu pomoć Fudbalskog saveza Srbije u ovih 3 mjeseca? Pa iskren da budem, nismo imali nikakvu pomoć. Naravno znamo Ranko je veliko ime u srpskom fudbalu, ali što ne znači da možda nećemo imati neku pomoć u budućnosti. Ja ih i pozivam da dođu na Banjicu, vidjeli su kakav je ambijent, kakva je priča, tako da ako prepoznaju moment, nek dođu i nek pomognu, tako da svakako su dobrodošli. Ali poštovanje za sve njih, tako da to su velika imena svakako. Šta mislite, u uvodu sam rekao da će se Rad vratiti u ligu i svi to mislimo, koliko će vremena biti potrebno da se to desi? Pa iskreno, mi se nadamo što pre, ali ne znam koliko je realno. I ne bi to sad nešto taktizirao predaleko, ali nek bude godina za godinom, nek idete nekim svojim putem, tako da i nadam se. Moguće da se preskaču tako rangovi u ovoj situaciji u kojoj je? Pa ja mislim ako budemo imali pomoć nekih ljudi da možemo da očekujemo i to. Naravno, mislim na ove bivše igrače, trenere. Marko Nikolić se isto javio, tako da... On pokriva, da kažemo ljudima, organizaciju mečeva, tako smo čuli, je li? Tako je, organizaciju domaćih mečeva koji su za nas u ovom momentu veliki, jer ne možemo da ispoštujemo sve. Veliko mu hvala, nema šta. Tako da i očekujemo i nekolicinu još nekih novih ljudi koji ćemo u narednom periodu objaviti, tako da ako to bude sve kao što je tako, eto, za početak da uđemo u zonu, pa onda iz zone u Srpsku ligu, tako da daleko je Superliga u ovom momentu. Trebamo biti realni, ali da mi stavimo omladinsku školu, što je prioritet, na neke zdrave noge, da napravimo dobar taj menadžment u klubu i oko kluba, da to funkcioniše kako treba, tako da napravimo jednu pravu sportsku priču, što je najbitnije, jedan sportski ambijent, tako da probamo da vratimo stari imidž Rada koji je imao godinama nazad, jer svakako to zaslužuje Rad. Tako da dosta ima tih nekih i kafanskih priča i ovakvih i onakvih. Većina tih priča nije istina i žao mi je zbog toga. Opet kažem, klub postoji od 58. godine, toliko reprezentativaca je dao, tako da mi se isključivo, konkretno ja se bavim omladinskom školom, bavim se sportom, bavim se decom, okupem ljude, sabiram ih tu oko kluba, oko Rada i to je ono što je moja misija tu, da okupim sve Radovce, da se bavimo fudbalom. Eto, to je što je najbitnije. Volkova bi pitao kako se ti osjećaš, evo rekao si na početku praktično da ti nije bitno u kom ste rangu jer je entuzijazam ogroman i tako dalje, ali kao čovjek koji je osvajao titule, igrao evropske utakmice, igrao kvalifikacije za Ligu šampiona, igrao Ligu Evrope i sad je u 5. ligi, amaterski rang takmičenja, kakav je to osjećaj? Da li uopšte za poređenje? Da li uopšte gledaš to tako? Ne gledam to tako, nije ni za poređenje, kako bi ti objasnio. Ja sam u mom životu sa tom jednom etapom stavio tačku i završio sa tom pričom. Znači, bavim se nekim drugim stvarima, privatno, u sportu sam završio sam te licence B i A, krenuo sam nešto, ali sad sam nešto drugo radim, totalno privatno, tako da ja sam sa tom pričom faktički negdje završio i ostavio iza sebe i to što je bilo, bilo je. Ovo shvatam tako, mislim, nemam kako da ti objasnim, nemam ja sad nešto tu neku sujetu ili nešto kao ja igram 5. ligu. Jednostavno, uopšte mi nije bitno jer ja znam dok sam bio aktivan šta sam prošao, šta sam uradio, šta sam ostavio za sebe i uopšte mi nije problem da sad igram 5. ligu za Rad. Tako da, kao i svima nama. Tako da,
Ovo možemo da gledamo i kao neko druženje, i kao neku rekreaciju, i kao neku... ali opet, kad izađemo na teren, tu rekreacija prestane. Znaš, mi imamo svi taj takmičarski duh i jednostavno možda dajemo i više nego što možemo sad u ovom trenutku. Evo, ne znam, juče su neki igrači odigrali 90 minuta, nisu igrali 2-3 godine. Moram da te pitam, ko je kapitan ove ekipe? Jel imate kapitana? Imamo. Milan Perendija. Perendija. Peki je kapitan. Da, Milan Perendija je kapitan, od njega je počela ova priča. Čak ja mislim da je on bio jedan od igrača koji je imao dugovanja, tako? Jeste. On je jedan od igrača koji je na spisku od tih 15-20. I sad on je, ne znam sad detalje, ali on je napravio reprogram i predložio da se... Reprogram, da, i on i Kasalica isto. Da se okupimo. Tako je, Tako da... Inače, da li sam ja dobro razumem, ne znam, ti si tvoju fudbalsku karijeru praktično ostavio po strani zbog fudbalskog kluba Rad. Pa dobro. Ti si u godinama da si mogao da odeš da igraš. Dobro, sam mogao da igram još. Ja sam prvenstveno krenuo da se bavim trenerskim poslom, ali sticajem okolnosti sam ušao ovde u Rad gde sam morao da se bavim svim drugim stvarima. Ja sam inače sad polaznik A licence, završavam A licencu za trenera. I svakako je to neki put kojim želim da idem, ali sticajem okolnosti, tu sam sad u klubu pa moram i da rukovodim, da organizujem i neke druge prateće stvari, tako da Vova uvek ima mesto kod nas u školi ako bude nekad teo da se bavi trenerskim poslom. Rekao je da je u programu za licencu. Da. Ne, završio sam A, ostalo mi je profi, ali... Jel želiš ti da se baviš? Teško pitanje. Teška je sredina. Teška tema, brate. Plašim se da se ne raspričam, brate. Šta si sve video na prethodnim adresama, to te brine? Vidi, svako ko se snašao u životu na neki drugi način i ima sigurnost... Ne mora baš to da radi. Ne mora baš to da radi. Zato je omladinska škola pravo mesto za tebe da uživaš, da radiš kao i svi mi tu, tako da bez stresa, bez tenzije, da uživamo u fudbalu, tako da... Ja sam stvarno krenuo to, ozbiljno se bavim time 2020. godine, možda i 2021. Da, ja sam bio pomoćni trener Zoranu Milinkoviću i mi smo Kolubaru bukvalno iz druge lige uveli prve sezone sa nama na klupi i uveli u Super ligu. I u tom prelaznom periodu smo napustili klub, jer Kiza se nešto tamo, ne znam, nije dogovorio. I onda smo uzeli Kragujevac, tamo smo bili pola godine. I onda kad treba da kreneš, nekako mora da kreneš od početka, a taj početak te odmah, ako nisi uporan, iskren u tome i ako, ne znam kako bi sad rekao, možda zvuči grupo, ako si osuđen na to, da ti je to jedino što umeš da radiš, taj početak je jako težak, to su neke treće lige, četvrte, treće, a kad nećeš to, onda ovi kažu sa vrha gore, pa on mlad je trener, nema iskustva još, i onda je jako teško da se tu zavrti neka priča i kad se zavrti pitanje šta će biti, kako će biti, tako da ja iskreno s mojom licencom čekam možda neku pravu sportsku priču, neko ko će prepoznati taj entuzijazam, taj rad. I ne jurim što se kaže, ako se desi, pa ćemo vidjeti što se tiče te trenerske priče. A hoćeš da pomeneš ko su ljudi koji tebi pomažu u tom vođenju omladinske škole? Pa imam tu 3 trenera koji su zaduženi za decu. Generalni sekretar je tu sad Jelena, došla, ona vodi te papire i tu sam ja. Tako da to je... Ko vodi treninge? Treninge vode treneri. Na njih sam mislio, ko su treneri? Imamo 3 trenera, tu je trener Jovan Vukadinović, on je zadužen za pionire i mlađe kadete. Tu je trener Moca, on je za decu, za najmlađe i dobili smo sad pojačanje trenera Časlava, on je će isto biti priključen tim mlađim pionirima i generaciji 2013, tako da tu smo se raspodelili. Tu sam ja uvek kad mogu da se uključim u rad sa njima, oko organizacije tih pratećih stvari, tako da smanjen je broj, ali smanjen je broj dece, tako da sad očekujemo priliv novih dečaka, tako da bit će tu još momaka koji će se uključiti i pomoći u razvoju i u radu omladinskih kategorija. To je ono što je bitno. Posle ovoga što je Vova rekao i generalno
anomalija koje prate fudbal. Da li postoji mogućnost da se negde tokom sezone razočarate u ovaj projekat koji ste krenuli? Svi zajedno, na to mislim. Ili ne? Ja mogu da budem samo preponosan šta god da se desi. Tačno bili 10 i 5 koji god da budemo. Ne govorimo o rezultatima. Nema šta. Mi smo radili jedan veliki posao koji 4 godine niko nije uradio. Uradili smo veliku stvar, tako da nema prostora za neke negativne misli. Čak naprotiv, trebamo da budemo istrajeni, da radimo marljivo i da u svim segmentima, što omladinske škole, što sređivanje terena, što prvog tima, organizacije, svega toga, tako da ne razmišljamo o tome, znam da će biti dobro. Ne postoji druga opcija, tako da... Možemo da se razočaramo jedino ako bude neki slabiji rezultat pa da se razočaramo. Inače ovako nema prostora se razočaramo. Nemamo plate, nema šta da kasni. Nemamo premije, nema šta da nas... To si mi dao bukvalno šlag. Nema šta da kasni, tako da nema tu mjesta za razočarenje. Nisam planirao da te pitam, ali sad kad si pomenuo, nekad se tako setim kad si bio u Partizanu i sad, evo ako želiš da ispričaš, prošlo dosta vremena, možda i javnost da se upozna, znači kasne plate, Đurić. To je anegdota, to se pričalo godinama. Ako mišli na teleoptike, ono kad smo išli. Da. Ti, Saša Ilić, Drinčić, ko je se išao? Mislim da je išao Grbić možda. Ivanov, mislim da je išao Drinčić, ja i Saša Ilić. Kod Đurića? Kod Đurića na teleoptiku kancelariju. I sad kaže meni, u stvari pokupimo se mi na teleoptiku moja kola i krenemo ka teleoptiku, ka firmi gore, ona farmaceutska firma onda je. Jel' tako? Nije to... Zavod, veterinarski zavod. Da me ljudi ne razumiju pogrešno. U Zemunu je teleoptik sportski centar, a firma i kancelarija od teleoptika je na drugom mjestu. I mi sedemo kod mene u kola, pokupimo se i krenemo gore i stavimo pred rampu, zatamljen auto, zavđenja, spuštam, diži kapiju. I on gleda, ko smo mi sad? Saša spušta prozor, kaže, mi na sastanak, izvinite se, diže on rampu, mi ulazio mi kod Đure gore. Đura legenda, moram ga pozdravim. I sad pričamo mi tu oko premija za Lige Europe i sad Đura kao, šta ćemo oko premija za Ligu Europe? I ja mu kažem, 5000 boda. A Đura me gleda, kaže ovako, kaže, molim? Ja kažem, šta, 5000 boda? Kažem, Volkov, čuti ti nisi kapitan, nemoj ti da pričaš. Saša, pričaj ti. Jer sa Sašom će lako da se dogovori. Saša sve može, kako god ovaj kaže. Nemoj ti da pričaš. I tako da Sašta je bilo. A kako je bilo kad bile su neka kašnjenje plata, kad on kaže, bolje ja da ti ne dam platu? Ne, da. Mi smo tad bili, eto, takva je bila situacija. Mi smo bili šampioni, igrali Ligu Europe, a kasnila nam plata 5 mjeseci. I onda mi kao došli opet na sastanak, to je bilo na stadionu. I ja mu kažem, dobro, predsjedniče, šampioni smo, igramo Europu svake godine. Evo sad smo opet prvi na tabeli, 5 mjeseci i ne primamo platu. Djecu izbacuju iz stanova. Šta će tebi pare? Šta će pare? Da potrošiš po splavovima i restoranima? Ja ti čuvam pare, ne sekiraj se ništa, pare su na sigurno. I stvarno je tako i bilo. Stvarno je tako nam sačuvao pare posle na gomili. Pa i to je možda primjer. Kasnije, gdje si dobio ti pare? Ili svi vi? Dobijete u nekom trenutku? Ili opraštate? Pa zavisi u kojoj si situaciji. Obično to funkcioniše kod nas tako. Pa zato te pitam. To je šablon po kome ne mora se plati igraču. Sve bitno je da dođe i potpiše. Ukoliko recimo igrač ima interesovanje nekog drugog kluba, hoće da pređe za veće pare, i taj klub hoće plati obeštećenje, onda igrač razmišlja, ovdje sam imao platu 5000, idem za 30, oprostit ću ovo. I klub i ide na to, na tu kartu. Onda ti oprostiš tvoje što si trebao da primiš, no ne primiš, a pređeš za veće plate. Sad, moja situacija je bila što sam ja odlazio kao slobodan igrač posle 4 godine. Nisam imao siguricu da me neko kupio iz Partizana, pa odlazim za 3-4 puta veće, nego sam odlazio kao slobodan igrač i onda jednostavno sam ja bio u drugoj situaciji da naplatim. Ali uglavnom se to tako dešava. Imamo i pitanja sa Instagrama. Tražili smo ljude da komuniciraju sa vama. Evo da pođemo od Volkova, jer je to prvo omiljeni gol u Partizanu i za tebe sa kim bi voleo da se nađeš u duelu? Na terenu? Pa pretpostavljam da je tako, da. Ću ti ovo pravi. Pa ne znam, omiljeni gol u Partizanu.
Pa bio je onaj gol kad smo ispali od Šamroka, Da. to mi je bila bukvalno Druga utakmica čini mi se. druga utakmica u Partizanu. To je bila utakmica kojom sam ja negde otprilike i kupio sebi posle mesto u prvom timu i narednih 3-4 godine. Taj gol, onda gol Vojvodini sigurno u Novom Sadu za titulu. Baš smo bili u podređenom položaju prvih pola sata i onda se desio taj jedan prekid od Drinčić koji je izveo. I možda eto Širak u 91. Tim golom smo i prošli. Faktički dao sam tamo u 92. 3. minutu gol 1-1, a ovdje smo igrali 0-0. Kod Vuka Rašovića, tako? Da. I onda smo s tim golom i prošli. Pa tako je to otprilike. Tako nešto. Što se tiče mene, ako je sudeći po ovoj ligi koju trenutno igramo, 5. ranga takmičenja, to nek bude onda špic Savale, tako da to je možda najbolji odgovor. Kako vas je privukao rad? To se verovatno odnosi i na onaj prvi tvoj mandat i tebe generalno u klubu, možda ne samo ovaj posljednji. Pa evo, s obzirom da imam 29 godina, a 20 godina sam u klubu, odrastao sam tu na Išljaci, tamo i na onom zemljanom terenu, tako da i sa starijom braćom smo navijali za rad. Ja sam tu inače sa Banjice, tako da sigurno je to razlog, tako da Utakmica koju najviše pamtiš, najlepši trenutak u radu za obojicu, znači... Ćeš ti ovo prvi ili ćeš ja? Ajde. Pa konkretno za mene je utakmica protiv Crvene zvezde, eto tu na Banjici koju smo igrali, ne znam, to je bilo možda 2000... Koja godina? 16. 17. možda i 18. ne znam, tačno. Ali protiv Crvene zvezde na Banjici, to je svakako utakmica za mene najbolja. Pa za mene opšte je poznato javnost kako me upoznala ovdje preko Partizana, naravno. Za mene isto, pored rada, naravno, Partizan, moj klub isto, naravno. Ne, baš te pitaju za rad, najbolji trenutak u radu. Ne, prvo je bilo pitanje kako smo... Izvini, da. To, da. Kako si doživio? Da, pa i onda jednostavno posle Partizana sam bio u inostranstvu i vratio se u Beograd i nemam sad ja tu nešto mnogo šta da kažem. Isto situacija je bila teška finansijska, ali jednostavno bilo mi je lepo. Bukvalno to je jedini odgovor koji mogu da kažem. Bilo mi je lepo tih 2 godine koje sam proveo i nekako sam tu onako, uvijek sam se osjećao tu lepo i ostalo mi je tako nekako u srcu, i taj klub, rad. Specifična priča. Znate da smo mi taj narod koji je uvijek bio nekako buntovan, ovakav i onak, tako nešto i klub. Bukvalno njihova parola sami protiv svih je bukvalno ono što njih opisuje. I onda ima tu neka specifična energija, jednostavno, bukvalno odgovor koji bi ti ja rekao da mi je bilo lepo i da bi se uvijek tu vratio. Koji je najteži protivnik protiv koga je Miloš igrao? Pa možda Marin. Nije možda, nego sigurno. Neka pitanja ne zaslužuju da se pročitaju. Da, znači ima i takvi. Pa, dobro, naravno. Onako, reality. To bi otprilike bilo to. Ne znam da li imaš još neko pitanje ti za naše goste. Osim da... Nemam za sada, ali siguran sam da će ih biti još u narednom periodu, da će biti dobrih vesti sa Banjice i da ćemo se ponovo vidjeti. Eto, ja bi još jednom iskoristio priliku da se zahvalim svim ljudima koji su potpisali ovaj reprogram. Zahvalio bi se svim saigračima koji su došli sada pomognu ovde. I pozvao bih sve radovce kojima rad nešto znači da dođu na Banjicu da nas podrže, a to mislim prvenstveno i na veterane koji imamo veliki broj veterana, na bivših radovaca, simpatizera, ljubitelja fudbala, da dođu da nam pomognu u ostvarivanju ovih lepih snova koji sanjamo trenutno na Banjici. Tako da također bih pozvao i sve dečake da se priključe našoj omladinskoj školi koja je u ekspanziji i očekujemo veliki rast i dece i obećavamo dobar rad, marljiv rad, tako da eto, to je to. Evo za kraj, ko daje prvi gol za rad u ovom takmičenju? Andrija Krlođerović. Pa i šta će da kažem? Andra. Logično. Da, Andra. Dao ih je toliko, pa logično da i u ovom rangu bude. Talični Andra. Da, talični Tom. Možda sad ili da se skautira nešto u ovoj 5. ligi, možda neko pojašnjenje. Bilo juče neko da vas iznenadio? Dobro, bilo je dosta menadžera. Bilo je dosta menadžera juče, ali to je stvarno istina.
Prvenstveno mislim na kasu i na sve ove, tako bilo je dosta stvarno prijatelji i drugara. Tako Može da, neko ode iz rada u Srpsku ligu. Tako je. Obeštećenje, to sve na prodaju. Pa da se ti dugovi saniraju što Nije baš sve na prodaju, ali jeste. Što se tiče igrača, jeste. Druga liga, Srpska liga, ako ima neko se nametne, može napravimo transfer neki, vidjet ćemo. Naravno. Momci, hvala vam na izdvojenom vremenu, hvala na gostovanju. Sigurni smo i mi da će biti Bogu hvala. Nastavak pozitivne priče sa Banjice, a vas pozivamo da i dalje pratite podcast 2x45.